A šta se tu zaista događa, reći će nam jedan od aktera ovog slučaja, Jovan Marić, inače advokat Nemanja Jolović, takođe je bio pozvan, međutim, on vas sada gleda i on će ući posle vas u emisiju. Tako da, Jovane, recite nam zapravo, mi smo vas nedavno čuli. Da, meni je žao što neće biti Nemanja Jolović, da mu u lice kažem da je on sramota za advokatsku profesiju. Ali ovoga puta ne govorimo o Nemanji Joloviću, nego o vašem slučaju. Potpuno se slažem sa vama, nije sporno. Dakle, ono što želim da kažem, 1999. godine, malo se koncentrišite na datume, smo ja i supruga Aleksandra Marić, bivša moja supruga, broj 2, kupili stan zajedničkim sredstvima, znači stan je bračna tekovina braka mene i Aleksandre Marić 1999. godine. Kupujemo stan namenjen našoj čerki, zajedničkoj čerki koja je sada lekar i tako dalje i tako dalje. 99. 2001. godine, dve godine nakon toga, taj brak je malo bio loš i rađa se sin Mateja, vanbračno, sa jednom studentkinjom i tako dalje. To se dešava u životu 2001. godine. A 2003. godine ja se razvodim sa Aleksandrom i 2003. godine sklapam brak sa Matejinom majkom. Znači, samo da znate, znači, stan je pola moj, pola Aleksandre Marić. Danas je pola vaš. Ko je danas vlasnik stana tog? Ja ne znam stvarno ko je vlasnik stana. Kako ne znate, pa živite unutra? Pa ja živim unutra, ali ne znam, zato što je pravno pitanje. Jedino ja stanujem u tom stanu. Niko ne živi u tom stanu. Ja živim u tom stanu. Ja sam taj stan, na pritisak rodio se sin, sad sam rekao 2001. godine, na pritisak te njegove majke. Ti si star čovek, ja sam imao tada 60 godina, sad imam 80. Na 60 godina možeš iznenada umreti. Ja da se sudim sa tvojom čerkom, sa tvojim porodicom i tako dalje, oko tvoje imovine to ne želim. Prepiši nešto za sina i obezbedi ga. Ja sam mislio da je to u redu, sasvim časno s moje strane da obezbedim sina koji se rodio. A čekajte, gospodine Mariću. Ja prepišem stan na sina, ali ne stavim rečenicu da ostanem u tom stanu do svoje smrti. Dobro, ali zanima me sada pravno. Vi kažete da ste jedan deo stana je vaša, jedan deo Aleksandrin, pravno. Da li to znači da ste vi... Nesporno stečenu braću tekovinu. Da li to znači da ste vi prepisali svoj deo, a onda je deo drugi ostao Aleksandrin? Pa, advokat je ceo stan je prepisan. Kako ceo stan? Pa, ceo stan. Naravno, nisam mogao dati ceo stan, jer ceo stan nije moj. I naravno da me onda Aleksandra, kad je doznala to, tužila da sam nekom sinu, vanbračno rođenom i tako dalje, poklonio stan, uključujući njen deo i tako dalje. I to je sudski proces koji se još uvek vodi. Aleksandra vas je tužila? Normalno da me tužila kako mogu zajedničku imovinu koju smo stekli zajedno skupljali pare. Ne, skuplja se stan 6 meseci, nego se skuplja godinama. Pare skupljate da biste kupili stan. Znači, što smo ja i ona u braku skupljali pare da kupimo stan za čerku. Pa kako ste onda ceo stan prepisali? Sada mi to nikako nije jasno. Prepisan ugovor o poklonu, možete napišete šta hoćete. Ja mogu vama da poklonim nešto čega nisam vlasnik. Pa vi sad vidite jeste li dobili nešto što ćete nekad naslediti ili nećete. Ugovorom o poklonu je napisano tako da stan koji je poslije dograđen, malo proširen, pa i ima aneks ugovora o poklonu, da je i to deo imovine i tako dalje. I supruga normalno me tuži i ja priznam sve što je bilo. Postoje datumi, postoje papiri, postoje sve kad je obrađeno. Ispostavio se da nisam mogao to da uradim, da nisam mogao da poklonim ceo stan kad je polovina normalno ona vlasništvo i poništi se ugovor o poklonu. Ali advokati imaju... I onda ostane poništenje ugovor o poklonu i to dalje ostaje da je pola stana vaše, pola Aleksandrina, ili tako? Tačno, ali kao što znate, naš pravosudni sistem, kad su ubili nekog advokata, kaže ovo je metak na pravosuđima. Ja sam dao jedan intervju, rekao sam, Rafal treba na pravosuđe, nije dovoljan metak. Dobro, da, nećemo tako sad da se izražamo, ali zanima me kada govorimo o ovom slučaju konkretno. Rekli ste mi da vi danas ne znate čije stane. Pa zato što imamo takav pravosudni sistem. Zbog toga moram da vam kažem da treba ne metak, nego rafal i bomba čak. Imate takav sistem koji je nakaradan, pola stvari u ovoj državi je nakaradan, ali nećemo o tome pričati. Tako da je, ne znam, čiji je stan sada. Ja sam u tom stanu 20 godina neprekidno.
20 godina neprekidno. A Aleksandra koliko je u tom stanu? Aleksandra nije uopšte bila u tom stanu. Dođe da me obiđe, ja sam bio teško bolestan, imao sam koronu, vidite da hodam sa štapom i tako dalje. Jedan sam ostao živ. I oni kad su doznali da sam ja, da ću umreti, pa su proneli glas da sam mrtav, da sam umro, brže bolje su presudili, zamenili su svojim vezama, zato pominjem advokata Jolovića, svojim vezama promenio je sudiju. Pa je novi sudija trebalo da sasluša mene i Aleksandru ponovo na okolnosti kako smo sticali pare i kupili taj stan. Zajedničkim životom, poslovima, prodajima knjiga i tako dalje. I oni to nisu uradili. Pazite, niži sud nije uradio nešto što mu je viši apelacioni sud naredio. Dobro, ali moram sada da vas pitam. Advokat, inače Nemanja Jolović, pravni zastupnik vašeg sina koji je ispred studija i on će ući posle vas, kao što sam rekla. Ma naravno, video me, kad me je video, nije hteo da uđe sa mnom, jer meni je jako... Dobro, dobro, pitaćemo. Jako mi je žao što on nije tu, da čuje sve da mu kažem... On sluša upravo sada, ali mene neka sluša. Vi ste bruka i sramota za advokatsku. Gospodine Mariću, čekajte, ne obraćamo se sada. Advokatska komora vaš još uvek drži za advokata. Gospodine Mariću, ne obraćamo se sada advokatu, nego govorimo o vašem slučaju. On je samo pravni zastupnik vašeg sina, kojeg vi navodno niste videli 7 godina. Ne, navodno, nego je tako. Dobro, to vi kažete, naravno, čućemo i drugu stranu, jel tako priče? Nažalost, to je najveća tragedija, što sin raste bez oca. Mogao se sustreljali komunisti, ja ga nisam zapamtio. 45. godine. I to je velika tragedija. Ja sam uložio mnogo napora kao psihijatar da odrastam bez oca. Jeste, ali gospodine Mariću, oni kažu da nisu, da ne izbacuju oni vas iz stana. Zapravo, pravni zastupnik prenosi reči sina. Znači, ja ostajem u stanu. Nego, ne, ne, samo da vam kažem. Čekajte, koga izbacuju? Oni kažu da izbacuju Aleksandru. Verovatno iz tog ugovora o kojem vi govorite. Pa čekajte, čekajte. Ali samo da vas pitam. Zašto ja izlazim iz stana? Samo da vas pitam. Oni kažu ne izbacuju oni vas, nego, tako je rečeno u javnosti, da ste vi njih izbacili kada je Matej imao 10 godina i kada ste se vi razveli od njegove supruge. Tako je rečeno. Ma ko je što? Sve vreme Mateja može da dođe kad hoće. Ja bih bio srećan da on dođe i da živi stanje. Jedna njegova soba nedirnuta i dan danas je. A jel ste se vi čuli sa sinom od kad je sve ovo krenulo? Kako da se čujem? Evo vam. Doneo sam vam ovde. Doneo sam, pročitao samo posljednju rečenicu. Kao što smo vas i usmeno obavestili u nekoliko odvojenih razgovora koje ste imali sa voditeljem slučaja Centar za socijalni rad, rukovodiocem odeljenja i posljednji put u razgovoru sa supervizorom, maloletni Mateja je pred stručnim radnicima centra izjavio da ne želi da se viđa sa vama. A to je bilo, tad je bio maloletan, je li tako? Tad je bio maloletan, da, da, da. Dobro, to je bilo pre 5 godina. Znači, kad sam se vratio, bio sam ambasador u Nigeriji. Čim sam se vratio iz Nigerije, odmah sam otišao u Centar za socijalni rad da ponovo viđam sina u kontrolisanim uslovima, kao što je naredio Centar za socijalni rad i kao što je naredio sud. Dobro, i ovdje pišem da ne želi da vas vidim. I dobro, živio sam šok, a pritom moram vam reći, 1860 evra svakog meseca je dobijao alimentaciju. Moja plata bila velika, ambasadorska, priznajem, 40% je dobijao alimentaciju. 2 godine, koliko sam bio u Nigeriji, 1860 evra, i rekao sam, pitao ga slobodno, mislim, tolike je pare dobio, valjda će se viđati. I šok doživim, ne želi da se viđa sa mnom. A jeste u kontaktu sa gospodinom Jolovićem, budući da je pravni zastupnik vašeg sina? Kako da budem u kontaktu samo preko vas i televizijskih emisija, jer on... Niste ni jednom pokušali preko njega barem da stupite u kontakt sa sinom? Jesam, u jednoj emisiji sam javno mu rekao, kažite mome sinu neka dođe, kažite mu neka dođe u emisiju da se pomirimo, pozovite vi. I šta je rekao? Pozovite vi, pa ne... Pitaćemo mi sada i advokata, ne brinite, nego prosto me zanima šta je rekao vaš sin. Zašto neće? Napravite emisiju pomirenja oca i sina u emisiji, to će vam biti fenomenalno. Zašto neće? Zato što misli da sam ja stan koji je namenjen našoj čerki, njemu dao, a on misli sad da sam ja od njega uzeo stan. Kakav je to sin, kako se vas pitava, nemojte me terati da pričam o njegovoj majici, o načinu na koji vas pitava dete, ona je pritom psihijatar i tako dalje. Vi ste se razveli, jeste se razveli od bivše supruge kada je on imao 10 godina? Nar, da.
Jeste učestvovali do 10. godine u njegovom vaspitanju? Pazite, ja sam imao jedan stav da mnogo više treba da učestvuje u vaspitanju njegova majka nego ja. Zašto? Zato što sam ja tad imao 60 godina kad se sin rodio, majka 32 godine mlađa od mene. I ja sam njoj rekao, ti ćeš živeti sa sinom sljedećih 50 godina, neću ja. Ti odluči da li treba da ide na plivanje ili da trči, da igra tenis, da li da svira violinu ili da svira klavir, da li da uči ovaj jezik, engleski ili onaj i tako dalje i tako dalje. Dobro, ali vi ste kao otac, trebalo je da je tako da učestvujete, pretpostavljam. Pa živim, po Bogu, živio sam sa njim u istom stanu, tom o kome sada pričamo i tako dalje, na njem pritisak koji je želela obezbedi sina, možeš nasilno da umreš, iznenada i tako dalje, obezbedio sam sina, napisao sam ugovor o poklonu i tako dalje, ne očekuju da će uopšte doći do razvoda, jer bili smo sveže venčani, tako reći, a kamo li da ću doći u situaciju da sada, praktično, kad neko vidi moga sina, sigurno će se setiti, a, to je onaj mali što je istero 80-godišnjeg oca na ulicu da spava. Ja ću spavati na ulici, ja nemam gde. Nećete spavati na ulici, sigurno sam, gospodine Marić. Naći će se neki dobri ljudi, sigurno, koji će me primiti, ali to je tuga. Dobro, 7 godina niste, kako kažete, vidjeli sina, koliko Danijelu, bivšu suprugu, niste vidjeli ili čuli nešto o njoj? Pa znate kako, svake 2 godine je vidim na nekoj ročištu, jer se svake 2 godine zakazuju neka ročišta. Dobro. Vaša kamera broj 1, sin će ovo sigurno sam gledati, šta biste mu sada rekli preko kamere? Pa sad bi mu rekao, dragi moj sine, dođi da te svete ne tretira kao osobu koja je isterao starog i bolesnog oca koji će živjeti još par godina na ulicu da spava. Dođi da izgledimo sve probleme, dobit ćeš taj stan, strpi se 2-3 godine koliko ću ja još živjeti, da ostanem u tom stanu, da sačekam smrt. Stan dobijaš sigurno ti. Čak sam ti namenio i kuću u Bjeljini na kojoj piše na fasadi Marića kuća. Pošto imam 2 čerke, kao što znaš, i pošto one imaju obe suda, te imaju druga prezimena, jedini u mojoj porodici se ti prezivaš Marić i zaslužuješ da dobiješ i tu kuću. Dobro, čuli smo i vašu poruku za sina Matiju, znam da će on ovo gledati, a sada ćemo čuti i drugu stranu priče. Gospodine Mariću, hvala mnogo na ovom izlaganju, tako da ćemo sada čuti i advokata. Samo moment, ostajete sa nama.